Dr. Marko Milosavljević, rekonstruktivni hirurg, naš gost ovoga jutra. Pričamo jednoj potpuno novoj temi, barem kada je u pitanju emisije umeće življenja, a to je peronijeva bolest, se prvo rekla. Baš tako. Peronijeva bolest ili morbus peronije ili u plastičnoj rekonstruktivnoj hirurgiji induracio penis plastika. Bolest je sama po sebi pogađa sredovečne ljude, muškarce, i naime dolazi do patološkog krivljenja penisa i pojavljivanja krivine na njemu. Krivina može biti manja, može biti srednja, a vidjeli smo ekstremne slučajeve gde krivina može biti i do 180 stepeni kada je onemogućeno mokrenje. Javlja se dosta često, kažu čak u neki lakši oblici koje muškarci ne prepoznaju, se javljaju u jednom u 500 slučajeva, a sama bolest koja se manifestuje je sigurno u jednom od 4 do 5000 slučajeva. Naime, kako nastaje bolest? Smatra se da prilikom seksualnog kontakta dolazi do mikrofrakture belog omotača penisa i ta mikrofraktura dalje pri svom zarastanju pravi ožiljak koji u sebi skuplja depoje kalcijuma i lagano pravi kost. Ta kost dalje prikuplja okolna tkiva i polako krivi penis u jednu stranu. U zavisnosti od toga gde je nastala mikrofraktura, u tu stranu će se kriviti penis. Postoje penise koje se krive i na dole, i na gore, i na levo, i na desno, a postoje komplikovani oblici peronijeve bolesti gde penis može da se krivi u više slučajeva, pa možemo da imamo kao cobra plate, a mogu takođe da dođe i do nervoza fenomena ili fenomena peščanog sata gde dublji slojevi belog omotača ili tunike albugine koji su zahvaćeni, a koji su cirkularni, a nisu longitudinalni, počinju da se sužavaju i onda imamo i suženje penisa. To se zapravo može javiti u bilo kom životnom dobu. Najčešće počinje od 40. godina. Bolest je mnogo učestalija posle 50. godine. A najmlađeg pacijenta koga smo imali imao je 24-25 godina. Postoji takođe jedna analogna bolest koja ne može se reći da je peronijeva bolest, ali takođe potpuno isto lečenje, potpuno isto manifestacije. Naime, kod fraktura, kod povreda penisa prilikom pada sa motora ili kod nekih saobraćajnih udesa, takođe može doći do patološkog zarastanja same frakture penisa. Kako rešavate kao hirurg ovaj problem? Jedini sigurni način da pobedite bolest jeste da se stavi penilna proteza, jer bolest je jako nepredvidiva i bolest ukoliko krene na jednom mestu i vi operišete, ona uvek može da se javi i da se proširila već na drugom mestu i da nastavi da savija na drugom mestu. Jel radite tu metodu ovde u Belmediku? A kako da ne? Moram da se pohvalim, jedna od retkih kuća uopšte u ovoj regiji Južne Evrope koja se bavi tom patologijom. Postoje tri vrste penilnih proteza koje mogu da se ugrađuju. Prve su semirigidne i koje su uglavnom inicijalno najbolje, koje nemaju opušteno stanje, ali su mekane i fleksibilne i one mogu da se saviju u jednom momentu, znači ukoliko pacijent normalno hoće da šeta ili ide na posao, a u momentu samog seksualnog kontakta one se isprave. Neka dalja revolucija bi bile dvokomponentne proteze koje imaju mogućnost da imaju izduženo stanje penisa i potpuno opušteno stanje bez erekcije, ali imaju jednu veliku pumpu i rezervoar koji stoji u skrotumu između testisa. A najnoviji, što se kaže, Ferrari među protezama, to bi bile trokomponentne proteze, American Medical System, znači američke kompanije, koje su poslednji vid revolucije u penilnim protezama. Koliko ste do sada uradili operacija i koliko uopšte pacijenti znaju da mi ovde, u krajnjem slučaju u Belmediku, u Srbiji, radimo tako nešto? Da vam kažem, ako bi se pozvao na mog učitelja, profesora Savu Perovića, onda smo radili sigurno na stotine tih operacija. U zadnje vreme radimo otprilike jednog pacijenta u dve nedelje. Veliki problem sa peronijevom bolešću je zato što osiguranja socijalno ne prihvata to i u državnim bolnicama se ne operiše i postoji jako mali broj ljudi koji je verziran uopšte da se bavi ovom patologijom. Moram da priznam da mi u Srbiji imamo jako dobru školu zbog pokojnog profesora Save Perovića i
Mislim da mi to ovde jako dobro radimo. Koji god pacijent dođe ovde, bit će zadovoljan. Od početka ćemo krenuti prvo najbližim i konzervativnim terapijama, a na kraju sigurno je izlečenje u našim rukama. Hvala vam puno.